Ja svima, ja sam Gabriela i danas ću snimiti vlog, kako se kaže, ja danas idem u Rumuniju, da. I kako se kaže, snimat ću vam vlog, idemo do nekih crkva, pošto to idem sa onakom, i idemo prvo do nekih crkva, da vidimo te crkve, i posle idemo do shopping centra i to ću vam sve snimiti. I to, ako čujete neku muziku u pozadini, tu mi je iza kujna i tu je pošto neka muzika i to bi bilo to. Vidimo se, ćao! Ćao svima, sad sam htjela da vam kažem da smo još na našoj granici. Čuti bre. Još na našoj granici, tako da čekamo da se pregled pazaš i onda idemo za Rumuniju, tako da tu je Marija. Što će se snimat. I tako, vidimo što nisam se javljala kad smo krenali, to je to. Znam da umaš glasnije. Vidimo, posto ćemo se javim kad ćemo u Rumuniju. Ćao. Sad se opet javljam, da. Sad smo mi trenutno u Mulu, to je tržnom centru, i gledamo što ima i nešto ću kupim, sigurno, to je sigurno mislim. I sad samo gledam, prvo da vidim šta ću kupiti, pa onda idem da kupim, jer imamo bukvalno 3 sata. I znači što sam nisam snimala u, kako se kaže, ove crkve, to je onako, zato što nisam mogla, jer ono, svi bi mi gledali kao, čekaj, ali dobro, nema veze. Ćao, javim se kad nešto kupim i tako, kad nešto bude zanimljivo. I ćao svima, javim se opet, kako se kaže. Sad sam, isto još i dalje, mislim, još sam, kako se kaže, u ovom tržnom centru. I što je najgore, izgubila sam drugarice, ne znam gde su. A, to jest, izgubile smo se, ne znam gde su. Ja ovdje sad sedim i čekam da i da će ja dođu. Ja sam uzela, evo, ovu iz Starbucks, ovu kapu, što je već i jednu Arizonu što nema u Srbiji, tako da to je to. Htjela sam da kupim nešto, ali htjela sam neku majicu od toga gdje skupo, tako da mislim. Da, i zaboravila sam nešto da vam kažem. Ovdje postoji u ovom tržnom centru Douglas, mislim se tako zove, ranja sa kao šminkom. I imate, koje se to ko voli Ariana Grande, imate njen parfum, on je 155 lira, ne znam sad koliko je to u evrima ili dinarima, ne znam, tako da ponesite lira ako hoćete da kupite Ariane parfum i to je to. Ja nemam kad se na njoj sa drugaricama. Ćao! Ćao svima, ja sam Gabriela i kao što ste vidjeli moj vlog, koji nisam završila, tj. Imala sam još jedan deo i nisam ga završila zato što sam zaborala, sorry. Kako se kaže, u tom delu sam morala da izbrišem zato što zamolila me drugarica, a i nismo baš dobro. I ne osuđujte, možda nije dobar vlog zato što prvi put vlogujem. I ovo je neki mali vlog, kako se kaže. Tu sam samo rekla da mi se desila nezgoda, da prosula sam kafu. Mislim, ne znam kako se i sama to desilo zato što sam se... na one kao nisu klupe, nego ne znam kako sad objasnim. Tu sam stavila kafu i htjela sam da izbrojim koliko imam novca i nekako si iskrcavila dole, ja ne znam što se desilo. I da, izvinite, oprostite. I našla sam drugarice, ono, hvala Bogu, znači, jer rekao je nama veroučitelj da se svi držimo zajedno, da se ne odvojemo, da idemo bukvalno nas 3-4 drugarice i ja sam ih izgubila, ono. Rekao da se nadvojamo i to je to. I sad ću vam pokažem haul da ne bude samo mali ovo vlog, kao vlog, i to sam samo htjela da vam kažem. Znači sve je bilo okej, okay. Mi smo posle, kad smo se našli, otišla sam još nešto da kupim, to je vidjela sam da ima body shop, pokazat ću što sam tam kupila, smo malo išli, gledali šta ima i tako smo gledali, onda je bilo vrijeme da idemo i onda smo otišli autobus i došli smo u Srbiju i to je to, nemam šta drugo, ništa se nije zanimljivo desilo. Oprostite. Pa možemo da počnemo. Evo, ja ću početi prvo s ovom majicom koju sam kupila u Berškoj. Znači ona ovako izazvana je nešto kao baby roza, mislim. I piše music makes everything better. Znači meni se jako sviđa. I mislim da je ona koštala... Ona je koštala 19 lira. Ja sad to ne mogu da vam kažem u dinarima i u
evrima zato što stvarno ne znam, znači ne znam uleje, tako da ono. Sljedeće je ovo, ova prelepa sveska koja može da se boji, ima ovako unutra i ona je sva na kocke, što možete da vidite, i ovdje ima da se boji. To je ona kao sveska što možete da bojite kao. Ona je koštala 13 leja i ima 160 listova, što je dobro, mislim. Poslužilo bi za matematiku, fiziku, hemiju, što je ona dobra, znači na početku godine kupite i ne morate više. Ne znam da li ima ovakve velike sveske, ja sam imala ove male. I ovo mi se jako svidjela. Vidite ovo kao lijepo sovo, ja ću to sada bojim. Sljedeće je ova Arizona, što nema ovdje u Srbiji, ova sa kao mangom. Sljedeće je ova krema iz Body Shopa. Ona jako prelepo miriše, znači ja ne mogu da opišem, znači prelepo. Ona je, mislim, ona je krema za ruke. Piše, ja sad ne mogu da vam pročitam, evo. Ne znam sad, da li ćete moći. Neću ja da čitam pošto ne znam, ali uglavnom je druža krema. I ovo što sam našla, ove Jelly Bean bombone. Evo vidite koje su im ukusi. Nema, nisam našla one kao ružne bombone, one našla sam ovakve i bile su neke isto ovako, samo zajedne, ne znam kakve su. Te samo sam kupila ovo i jako mi se sviđa i ima još malo, to nosim sutra drugarici pošto... I ona isto žele da ih proba, ja sam kupila samo jednu, nažalost, kutiju, trebala sam više. I to je to što sam kupila. Kupila sam još ono Kinder jaje i onaj, kako se zove, onaj, čokoladice isto. Ali dobar, to imaju u Srbiji, tako da, one male Kinder čokoladice. Da, i to je to, znači. I nadam se da vam se svidio ovaj video i vlog. Recite mi kako, e da. Sorry, izvinite. Kako se kaže, recite mi kako vam se svidio vlog, pošto meni je sada mi prvi vlog i mini, ali u buduće ću da snijam još vlogova, tako da to je bilo to. Ako vam se svidio video, lajkujte, komentarišite i subscribeujte se na moj kanal. Ćao!